nije to, kažem šta ona je rekla. To ti je moglo, kao ja nisam htjela ti kažem, jer Anton se nudi. Kaže, Voltaren uopšte nije za to, nego je za reumu. Ja i ne znam. Pa ti što si pila? Pa, brate, ja nemam lek, ja ne piram. I što ti kaže? Slušaj, kaže, za reumu i mnogo je jak za želudac i izazvao tu kiselinu. Ima 2 flaše. Ima. Bila slepa, ko da te čalo na srcu nas čeka, ti si moja loša navika, ti si igra koja nema pravila. Na televizor? Pa onda ja izgledam manje. A ja? Ti si visoka. A zato što možda imaš plazmu? Šta? Si na plazmu gledao? Da, kući kod mene. Pa na plazmu, a plazma ti skraćuje ljude, veruj. Pa si bio u Nemačku ili u Prokuplje, gdje si? Prvo sam tamo bio, pa sam došao. Zorice, na TV-u izgledaš manje. dođeš mi u san, Ona veća nego ja. ti još jednom ispričam. Pa i ti si nisi visok. Pa nisi visok ti. Ja sam metara 70. Pa ja sam toliko. Šta je normalno? Pa ja sam toliko. A ti znaš, Na TV-u izgledaš da si niža, kaže. Jes. Ja sve žene pokvarila. gledam u oči najlepše. Jes. Gledam niže, ali deblje. Ma zbog plazme neće. Pa ja jesam već od teba, ali ja znam ono po moje kuhinji da izgledam niže ili deblje. Ali zbog TV-a, verujem, oni televizori, oni mnogo šire. Znam koliko ili sam ja tamo sve. Pa ja se vidim uz tebe, da izgledaš godno. I gledaš ovako kao palac i ovo. Šta je ovako? Ne idem u stinu, brate, gledam kod tebe. Tako malo po malo, Sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Kad bi nam brat dao 2 cigarete. A ja sam mu zvonila, sve da vam želim pušiti. Brate, šta hoćeš, ovo sam ti sredila, a? Kad ja mogu, evo treći Lele, dan to je bez sad. cigarete. Što je sad, 30 godina Možda ti pušila, pita kad nije ja nešto, mogu da ali imam. brate, palac sam ti jak. 30 to je godina. sad na pregled. Da sam znao, evo, stvarno donao Sad bi mi vam. prsti. Pa sad gledaju ljudi. Nemaš čisto. Svima. Nemaš života mi. Sutra. Sutra? Sutra definitivno. Ko će sa mnom u WC? Ajde da piškim, ajde. Ajde, kaže... Dobro, vi ste venčani, ono. Da. Znaš šta kaže? Kaže, ja sam, kakav bre? se ne živi, sve me podsjeća na nas, crne oči Beograd, al ona u meni živi. Ali baš, Ljubi me za kraj, ne, nije me trenutka baš noći zbrižala. da Znaš što sam te pomirisala? Zato što pre nego što smo izašli ovdje, on meni dao da mirišem parfem. Vidi se, bre, vidi se. Pa ne, pa logično kad izbušava ti desna obrva, a tebi leva, pa nismo ludi. Ali jeste, ali što kaže Barbara, u pravom životu ti nikad ne bi njemu primetio, a brvo. Pa kako ne primetim kad ga viđam na metar od mene, kako ne primetim? Još sam ga pitao što ne nosiš piercing, on kaže to sam prenosio i toliko. A tebi nema nego na levu, pa je baga baga. Ti u koji si plan? Jo bre, ja prezirem tu reč, a i nešto drugo, majke, za nemoj klan. Hoćemo snimiti klan. Ne moj klan! Ružno je klan. Će kažemo, gledaj Branđo, mi se zovemo medici. Gde, ovdje? Stisnuo sam? A imaš belo? Opet? Daj, brate, to će se skuplji sad 5 dana. Ekipa smo mi. Nemoj ekipa. Mi smo... Ortaci. Ortaci, brate. A u koji ćeš klan? Ovo je tamo ili ovdje da uđemo? Pa da je besplatno. Nećemo li idemo. Bolje Ti se kurvamo. Bojan kod Zorice. Majst, viđao mene boli. Koziti će uvijek da se spremim nešto dijetalno, brate, nešto ne jedeš. I suvova, brate, žena kad se ispremi ono za svinju, ne za čovjek. A ja sam svinja, razumiješ. Neću, bre, ja te
ne volim, majke. Ma neće ni da vidiš. Na djeci. Neči. Ne volim, eto, majke. Sad mi malo žao za Gorana, brate, nagrdila sam ga, ali rekla sam mu ispred vrata, rekla sam da smeta mi, mnogo mi smeta, pazi, ti da priđeš da poljubiš Luća, to sam rekla u prodavnici, nikad nemam osjećaj da nešto, znaš, priđe Marko, poljubim brzo. I njegov broj pocepat ću i bacit ću. Pa ja to ne volim. I ja mu kažem, budem Gorane, to je mnogo neprijatno, kao nisam znao što mi si rekla, kao više neću nikada, evo ja se izvinjavam tvojom dečku, kažem, ne radi se o dečku, nego meni neprijatno, kažem, meni dođe da pobegnem glupo, mi protiv njega. Ja sam tebe prvo primetio po noći. Nisi pitala Antoniju da li ti došlo već? Gledala sam pozadnje, nema šanse da nisu Pa bili gde možda vidiš odavde, nema šanse da vidiš. Ma gde da pitam, meni bilo strada da se njoj ne svijesti. Šta se ona plaši? Kaže,